Glava 35. Potom sabra Mojsije sav zbor sinova Izraelovih i reče im, ovo je zapovjedio Gospod da činite. Šest dana da se radi, a sedmi dan da vam je svet. Subota počivanja Gospodnjega. Ko bi radio u taj dan da se pogubi? Vatre ne ložite po stanovima svojim u dan subotni. Još reče Mojsije svemu zboru sinova Izraelovih govoreći, ovo je zapovjedio Gospod i rekao, skupite između sebe prilog Gospodu. Kogod hoće drage volje, neka donese prilog Gospodu. Zlato i srebro i mjed. I porfiru i skerlet i crvac i tanko platno i kostrijet. I kože ovnujske crvene obojene i kože jazavčije i drvo sitim. I ulje za vidjelo i mirise za ulje pomazanja i za kad mirisni. I kamenje onihovo i kamenje za ukivanje po oplečku i po naprsniku. I koji su god vješti među vama neka dođu da rade što je zapovjedio Gospod. Šator i naslon njegov, i pokrivač njegov, i kuke njegove, i daske njegove, prijevornice njegove, stupove njegove i stopice njegove, kovček i poluge njegove, i zaklopac i zavjes, sto i poluge njegove i sve sprave njegove, i hljeb za postavljanje, i svjetnjak za vidjelo sa spravama njegovim, i žiške njegove i ulje za vidjelo. I oltar kadioni i poluge njegove, i ulje pomazanja, i kad mirisni, i zavjes na vrata od šatora. Oltar za žrtvu paljenicu i rešetku njegovu od mjedi, poluge njegove i sve sprave njegove, umivaonicu i podnožje njezino. Zavijese za trijem, stupove njegove i stopice njegove i zavijes na vrata od trijema. Kolje za šator i kolje za trijem s užima njihovim. Haljine službene za službu u svetinji i haljine svete Aronu svećeniku i haljine sinovima njegovim za službu svećeničku. Tada otide sav zbor sinova Izraelovih od Mojsija. I vratiše se svaki kojega podiže srce njegovo i koga god duh pokrete dragovoljno. I donesoše prilog Gospodu za građenje šatora od sastanka i za svu službu u njemu i za haljine svete. Dolaziše ljudi i žene, kogod bješe dragovoljna srca, i donosiše spone i oboce i prstenje i narukvice i svakojake nakite zlatne i svaki donese prilog zlata Gospodu. Kogod imaše porfire, skerleta, crvca, tankoga platna, kostrijeti, koža ovnujskih, crvenih, obojenih i koža jazavčijih, svaki donošaše. I kogod prilagaše srebro ili mjed, donošaše u prilog Gospodu. I u koga god bijaše drveta sitima, za svaku potrebu u službi donošaše. I sve žene vješte predoše svojim rukama i donosiše što napredoše za porfiru, skerlet, crvac i tanko platno. I sve žene koje podiže srce njihovo i bijehu vješte predoše kostrijet. A glavari donosiše kamenje onihovo i kamenje za ukivanje po oplečku i po naprsniku, i mirise i ulje za vidjelo i za ulje pomazanja i za kad mirisni. Svi ljudi i žene koje podiže dragovoljno srce da donose što treba za sve djelo koje Gospod zapovjedi preko Mojsija da se načini, donesoše sinovi Izraelovi dragovoljni prilog Gospodu. Tada reče Mojsije sinovima Izraelovim, vidite, Gospod pozva po imenu Belezeela, sina Urije, sina Hurova od plemena Judina, i napuni ga duha Božjega, mudrosti, razuma i znanja i vještine za svaki posao, da vješto izmišlja kako se što radi od zlata i od srebra i od mjedi, da umije rezati kamenje i ukivati, da umije tesati drvo i raditi svaki posao vrlo vješto. I dade mu u srce njemu i Olijabu, sinu Ahizamehovu od plemena Danova, da mogu učiti druge. Napuni ih vještine da rade svaki posao, da kuju, tešu, vezu i tkaju porfiru, skerlet, crvac i tanko platno i da rade svakojake poslove vješto izmišljajući.